Zaustavite sva zvonca. Isključite telefon. I psima da ne laju dajte sočnu kost. Utišajte klavire i zakukuljenim bubnjanjem iznesite kovčeg. Nek narikače dođu. Nek stave mašne od krepa oko vrata javnih golubova. Nek saobraćajci nose crne pamučne rukavice. Nek avioni ječeći kruže nad glavom, šarajući po nebu poruku. On je mrtav. On je bio moj istok i zapad. Moj sever i jug. Moja radna sedmica i nedeljni odmor. Moje podne, moja ponoć. Moj govor, moj pev, mislila sam, ljubav će trajati večno. Prevarih se. Zvezde sad nisu poželjne. Pogasite ih sve. Spakujte mesec. Skinite suncu plašt. Prospite nekud okean. Jer nečem dobrom da vodi ne može ništa sad. Nemoj poći sad, jer se može sve, sve zaboraviti, svaki prazan sat što nas razdvaja, bit će sutra već negde ostavljen i zaboravljen, izgubljen je dan, ali tu je novi, mnogo novih još, nemoj poći sad. Nemoj poći sad, nemoj poći sad, nemoj poći sad. Video si već kako baca vatru vulkan što je davno ugašen i star. Ima suvog tla što odjednom rodi bolje nego kišom oplakivan kraj. A kad dođe noć kao luč je svod i crveni nov s crnim se venča tada. Nemoj poći sad, nemoj poći sad, nemoj poći sad. Nemoj poći sad, neću plakati ni govoriti, tu ću stati nema, da te gledam samo, da ti slušam glas, da ti čujem smeh. Pusti me da bar budem tvoja sena, sena tvoga psa, bar da nisam sama. Nemoj poći sad, nemoj poći sad, nemoj poći sad. Dobroveče, hvala što ste došli da se družimo. Nisam tačno znala kako ćemo se večeras družiti, koliko će nas biti, to jest koliko će biti vas. Drago mi je što ste tu, što ste savladali elementarnu nepogodu, a ja vam obećavam jedno lepo, ušuškano, lekovito veče. Pričat ćemo o nekim lepim stvarima. Danas je taj dan zaljubljenih. Ne znam baš tačno šta je to. Ja mislim, čovjek je valjda zaljubljen svakog dana. Ako je zaljubljen. Dobro, Sveti Trifun. U to ime živeli. Nadam se da ste se poslužili našim vinom tamo na polju. Čekajte da ja gucnem. Pričat ćemo malo o ljubavi. Recimo, šta je to ljubav? Šta je to ljubav? Ovo večito pitanje postavio još Gospod Bog Adamu i Evi, a čovečanstvo do dana današnjeg nije odgovorilo na to pitanje. Istina, mi svi pokušavamo.
Ne mogu da kažem. Ali pravi odgovor još uvek nije pronađen. Ima mnogo, mnogo odgovora. Recimo, muzičar će vam reći da je ljubav kao žica na violini. Ako je lepo naštimuješ, daje divan zvuk, ali ako je mnogo štimuješ i zatežeš, može i da pukne. Ili recimo, još jedan muzičarski odgovor, ljubav je uvertira za komičnu operu koja se zove Brak. Jedna moja prijateljica kaže, ljubav ti je kao dobro skrojena haljina. U početku divno stoji, ali vremenom postaje tesna, počinje da se para i dobija fleke. Izlazi iz mode. Ljubitelj dobre kapljice kaže, ljubav je kao dobro vino. Ako ga pomešaš s vodom, pokvarit ćeš ga. Ako ga piješ mnogo, napićeš se i sutra ćeš se kajati. Advokat kaže, ljubav je jedina parnica u kojoj obe stranke žele da budu pobeđene. A doktor će vam na ovo pitanje odgovoriti, ljubav je groznica koja se ne dobija kad se čovek prehladi, nego kad se pregreje. Uopšte, mnogi su skloni da ljubav tretiraju kao bolest. Ljubav nije šala, nego bolest prava, kaže naš narod. Pa kakva je to bolest? I vredi li se uopšte od nje lečiti? Naravno, zarazna, jer se obično boluje u dvoje, ponekad i u troje. Daleko bilo, a Boga mi teško izlečiva. Ne možete vi sad bolesnom od ljubavi da date aspirin da se preznoji ili ne daj Bože neki od onih čajeva da ga s oproštenjem protera. Pa da vidimo kako su se ljudi od davnina borili sa ovom bolešću. Na sreću naš Vuk Karadžić to sve zapisivao. Kaže ovako, govorilo momče neženjeno, govorilo lijepoj djevojci. O djevojko, da se opkladimo u tvoj đerdan i u konja moga. Da jedinu noć su prenoćimo, da se jedno drugog ne mašimo. Što rekoše, to i učiniš. Kad je bilo oko pola noći, al govori lijepa djevojka. O junač, obrni se k meni, mrtvoga te majka obrtala. Zagrli me, usahle ti ruke, poljubi me, istrula ti usta, ujedi me, ispali ti zubi. Jaj, čeri brigo materina, sve se bojiš, udati se nećeš. Udaćeš se i pokajaćeš se. Zažalit ćeš nege materine, kod majke si bela i rumena, a kod muža modra i zelena. Ajde selo da selimo, gde ćemo ga naseliti? Među oči devojačke. Tu ne može selo biti, nema šume, nema vode, nema zemlje za oranje. Ajde selo da selimo, gde ćemo ga naseliti? Među grudi devojačke. Tu ne može selo biti, nema šume, nema vode, nema zemlje za oranje. Ajde selo da selimo, gde ćemo ga naseliti? Među noge devojačke. E, tu može selo biti, ima šume, ima vode, ima zemlje za oranje. Gde si dušo, gde si rano? Gde si danče mio? Gde si sunce ogrejano? Gde si noćas bio? Već nedelja dana prođe, kako mi ne dođe. Sunce zađe, pade tama, a ja osta sama. Ala ljubiš slatko lane, ala grliš slavno. Ljubi grli dok ne svane, nisi to davno. Ta sinoć se tebi mlada,
ja za celo nadam. Sunce zađe, pade tama, ja osta sama. Sunce zađe, pade tama, ja osta sama.